Bradas, dobrodošli na moj specijalni video gde ću vam pokazati najave Marvel Omnibusa koji treba da izađu ove godine u uh, avgustu, uh, septembru, oktobru uh, i tako dalje do kraja godine. A ovo je inače časopis u kome postoje i najave single issue-a raznih koji nas očekuju ove godine, ali to ćemo premotati da ne bi video previše trajao. Znam da ono što najviše vas a, sve interesuje, to su zapravo omnibusi, tako da ćemo odma prelistati na kraj, a, pred kraj ovoga, a, ovog časopisa, gde možemo da vidimo omnibus Micronauts, a, januar 2025. godine izlazi, to je a, The Original Marvel Years Omnibus Vol. 3. Dakle, to nas čeka, onda imamo New Avengers Omnibus Vol. 1, Uh, on dolazi isto januara 2025. Uh, imamo X-Force Omnibus Wall 1 uh, april 2024. Ovo je već izašlo da znate. Zatim tu je uh, Daredevil by Chips Darski Omnibus Wall 2 uh, u prodaji januara 2025. Uh, znam da je moj kolega YouTuber Maridius fan uh, Chips Darskog i Darskog. A, njegovog trka na Daredevilu tako da Maridius se obrati pažnju u januaru, spremi spremi lovu a, dalje imamo Marvel The End omnibus a, by Jim Starlin Uh, ne, Jim Stalin cover, izvinjavam se, znači naslovna strana Jim Stalina prelepo izgleda, zaista o januar 2025. nas čeka u prodeji, onda u decembru ove godine, dakle decembar 2024. dolazi nam Secret Wars by Jonathan Hickman Omnibus. Uh, Deadpool Wolverine, uh, uh, The Art of the Movie Sleep Case, izlazi oktobra 2024. Evo za sve fanove... Uh, ovog filma, nešto interesantno. Onda u decembru 2024. Star Wars Legends The Empire Omnibus Vol 3. Ken Kelly cover. O, so, lepo izgleda, zaista. Onda imamo uh, u decembru 2024. Marvel Masterworks Marvel Team Up Vol. 8. Eto, ko skuplja možda to, a tu je i Uh, Marvel Masterworks The Mighty Thor Vol. 23, isto u decembru 2024. Onda Deadpool i Wolverine World War 3 Trade Paperback u oktobru 2024. Dakle, ovo će biti, ovo će biti uh, do sada nešto najskorije od ovoga što smo gledali. Nije januar dakle, 2025. i nije decembar. Ovo već u oktobru možete naručiti Deadpool World War 3 i Wolverine. Dakle, Ultimate Black Panther Vol. 1, Peace and War, Trade Paperback u oktobru 2024. Eto, za fanove Black Panthera nešto da mogu da se raduju. Onda imamo Spectacular Spider-Man Vol. 1, Arachnobatic Trade Paperback, isto oktobar 2024. Onda zatim imamo She-Hulk by Rainbow Rowell, Vol. 5, All in Trade Paperback, septembar 2024. Ovo, ovo, baš sad uskoro, znači nam stiže već u septembru. X-Force, uh, Benjamin Percy, Trade Paperback, Vol. 9, septembar 2024. Onda u oktobru, mesec dana kasnije, oktobar 2024. Scarlet Witch uh, by Steve Orlando, Vol. 3. I Scarlet Witch and Quicksilver, Trade Paperback. Onda tu je Night Thrasher Remix Straight Paperback, nisam čuo za Night Thrasher, ranije delo je interesantno, oktober 2024. možete da naručite, onda Dead X-Men Trade Paperback, september 2024. Werewolf by Night, ovo je jako interesantno, gledao sam seriju Werewolf by Night na Disney Plus streamingu i stvarno je perfektna, 5 od 5 Uh, to nije serija, nego film, više se ne sjećam šta je, ali stvarno je, stvarno je savršeno, oduševio sam se, to je filmić, pogledajte ga obvezno i uh, ako vam se svidi, možda ćete želiti da naročite i ovaj strip, to je Unholy Alliance Trade Paperback koji izlazi septembra 2024. Zatim tu je The Invincible Iron Man koji izlazi u prodaju oktobra 2024. Uh, onda Spider-Man, Superior Spider-Man, septembra 2024. The Throne Alliances, uu, idemo, reši Star Wars, jako lepa naslovna strana. Septembra 2024. izlazi i u pitanju je Trade Paperback, zaista interesantno nešto. Onda imamo Venom by Al Ewing, volim 7, Trade Paperback, Aliens, da, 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 to mi kaži, Aliens, what if, trade paperback, what if Aliens, braćo, oktobar 2024. Veoma, veoma interesantno. Spider-Man i Deadpool, modern era, epic collection, trade paperback, volume 2, septembar 2024. Onda Venom, modern era, epic collection, shiver trade paperback, volume 1. A, nisam rekao datum, ali možda vidite, septembar 2024. Imamo Epic Collection uh, Iron Man, Age of Innocence, Vol. 22, Trade Paperback, Oktobar, onda isto u oktobru Moon Knight Epic Collection, Vol. 5, uh, Fantastic Four Epic Collection, Vol. 1, uh, ovo je reprint u pitanju, znači bio je rasprodat, oktobra izlazi, uh, takođe i ovaj, onda Incredible Hulk, September, uh, Reprint takođe, onda Venom Saga of Eddie Brock Trade Paperback, oktobra 2024. Power Pack Into the Storm, oktobar isto, Trade Paperback, uh, Scarlet Witch Trade Paperback, September uh, 2024. Marvel Verse je u pitanju. Uh, posteri u prodaji uh, od 8. jula 2024. znači ove ove postere možete da nabavite. Eto, to je to. Nadam se da vam se svide ovako ovaj pregled i ova najava. Pa možemo, ako, ako se to vama sviđa, mogu da ponovim sa vremena na vreme svake godine ili dva put te najave kako već budu izlazile za Marvel, Omnibus i Trade Paperbackove, pošto zapravo većinu ovoga, ako ne i sve, možete da, nabav, da naručite preko Facebook stranice Wolf Comics, tako da ovo sada nije ništa nama toliko nedostupno kao ranije. Pa eto, zašto ne bismo ovako i pogledali šta nas čeka, pa da se spremimo možda na vreme da, da pripremimo svoje spiskove i poručbine. U opisu videa stavit ću link do Wolf Comics, stranice na Facebooku, koja će vam pomoći da naručite iz inostranstva neko od ovih izdanja, ako vam se sviđa. Lajkujte video, subscribeujte se i vidimo se ponovo, a vi obavezno znači, pročitajte neki dobar strip i vidimo se. Ćao!